roditelja, ovo ono. E, ja ću sam ispričati. Stalo su me pitali novine o glupostima, o nekim tužnim životnim pričama, nikad nisam imao za nikakvu tužnu životnu priču, niti ću. Ovo ne smatram tužnom životnom pričom, smatram nekom svojom lekcijom. Kad sam bio klinac u osnovnoj školi, mene je majka rodila sa 40 godina inače. Kad sam bio klinac u osnovnoj školi, moja majka glavno bila mnogo starija od svih ostalih majki. I starija, sa 40 godina me je rodila, da. Ostale majke su rađale 25, 30 maksimum, moja mama mene rodila sa 40 i hvala je na tome. Što je odlučila da me rodi. Ovako. Eto. Ja sam joj prvo jedin. Dakle, molimo za me saslušati. Dakle, ja sam onako, kad god dođe taj dan roditeljskog, kad dolaze svi ostali roditelji, meni onako bilo malo, iskreno govorim, ne sramota, nego bilo mi je čudno, jer čak sam jedan komentar čuo da, što tebi dolazi baka na roditeljski, tako sam rekao. Znači, onako osjećao sam se malo, baš onako mi je bilo, nije me bilo sramota, ali to je neki čudan osjećaj veoma. Zato što moja mama je operisala kuk, onako malo je teže hodala. I vrlo mi je bilo čudno. I posle, neću kažem da u nekom trenutku možda nije bilo i sramota i blam. Ali nije to sramota da te sramota svog roditelja. To je dečiji odnos. To je dečiji odnos. Ja sam tebe saslušao, hvala. Juče to je bilo okej. Tako da, pokri slušaj. Tako da mi strašno zabavljaju. Koju priču pa što tebe zabavljaju za moje. Neću kažem da je bilo sramota, to je neko viđenje deteta kada vidiš, znaš ono kad te začihuju u školi bez potrebe, zato što ne znam, ti don't give weeks, ili tako neke gluposti, da. Ali kada sam malo odrastao u srednjoj školi, kada sam shvatio u stvari kako ja majku imam, onda me je bilo sramota što me je bilo sramota u tom trenutku. Onda je mene samog bilo sramota mene samog što sam takvo mišljenje imao u osnovnoj školi. Mislim, da. To je poenta priče, kad sam shvatio da imam najbolju majku na svetu, koja je pružila meni znači sve ono što je mogla u životu, iako nekad nije bilo mnogo, to je bilo dovoljno. Od nje sve što je mogla, ona je to učinila. Znači to, ne znam da će ovo da shvatite kao neku pouku, poruku ili šta već, ili da sam se ja iskenjao ili tako nešto, mene zanima, ali ja sam osjećao potrebu. Pozdravim svoju majku i svog oca, najviše na svetu vas volim. Hvala vam na svemu.